Ćao i dobrodošla u novu podcast epizodu Reši se insulinske rezistencije. Mnogo volim kada čujem da je žena svesna toga da je bukvalno u njenim rukama moć sva koja se tiče njenog budućeg života, u smislu da ona bukvalno utiče na to kako će njena budućnost izgledati i da je svesna toga da je njen uticaj zapravo na sopstveni život najveći. I obožavam kada se neko zauzima za sebe i kada neko radi sve što je do njega da njemu bude bolje. Krenut ću od toga da, na primjer, žena sa insulinskom rezistencijom, tipa kao ja, može da ima problem sa viškom kilograma. To je negde, recimo, prvenstveno problem bio kod mene. S tim da ja uvek volim da podvučem, ja sam negde imala tako 10 do 15 kilograma viška gore-dole i to je nešto ono što sam uvek vozala sa sobom. Periodično. Međutim, frustraciju koju sam ja konkretno imala vezano za to jeste kao ja ponovo mora neka dijeta, ponovo moraju neke režimi ishrane, ponovo moram da uskraćujem sebe za ovo, za ono. I onda je to meni mnogo teško padalo. U stvari, razlog zbog kojeg je meni to sve tako teško padalo jeste jer nisam primarno rešavala suštinu problema, odnosno moju zavisnost od hrane, odnosno moje žudnje za slatkišima, za pecivom i tome slično. A što je suštinski, znači najbitnije, pozadina svega toga jeste upravo insulinska rezistencija o kojoj ja nisam imala tada pojma, niti kakve stvari pravi stvar organizmu, niti da je ta zavisnost posljedica insulinske rezistencije, niti da te moje žudnje za hranom, odnosno slatkišima, isto tako jesu posljedice insulinske rezistencije. I sve vi koje me slušate sada i koje znate da imate ovu dijagnozu, znači prvo u velikoj ste prednosti u odnosu na to kada sam se ja bavila ovim problemom, nego sada vi kada već znate, aha, jebote, ja imam dijagnozu insulinske rezistencije. Znači ovo meni stvara problem prvenstveno zavisnosti od hrane. Znači, postoji to da ja ne mogu da se iskontrolišem, da meni treba nekada da pojedem mnogo više, da mi treba nekada da pojedem, slatkiša, pojedem gomilu, ni to mi nije dovoljno. Znači, ono, bukvalno sam u stanju pojedem sladolede da mi ne bude dosta, pa da moram da dodam i čokoladicu na to. Znači, sve ovo, koliko god možda nekome zvuči normalno, žena sa insulinskom rezistencijom će me razumeti i u tome će se prepoznati. Jer nisam usamljena u tome, a hoću da ti kažem da znaš da nisi ni ti. Znači, nisi jedina koja se to dešava. I ovo je sigurno nešto što možeš da osjećaš trenutno. I onda kada kreneš u rešavanje svog fizičkog izgleda, jer, ne znam, prosto želiš sebi da izgledaš lepo, i želiš sebi da izgledaš privlačno, i želiš da, ne znam, obučeš suknju, haljinu, farmerke koje si kupila prošle godine, a sada ne možeš, želiš da uđeš u njih i treba da uđeš. Ja te potpuno razumem. Znači, ne možeš onda samo da pristupaš tom problemu kao da nemaš insulinsku. Nećeš postići isti efekat. Mnogo je lakše kada razmišljaš o tome, aha, vidiš, moja gojaznost je posljedica insulinske rezistencije, odnosno hormonskog disbalansa. Kada regulišem insulinsku rezistenciju, moj višak kilograma će otići kao gratis, znači kao bonus, ono, bukvalno tako će i biti. Jer rešavanjem insulinske rezistencije na način da je staviš pod kontrolu, prvo što ćeš imati kao pozitivan rezultat jeste da ćeš rešiti osjećaj nekontrolisane gladi i osjećaj žudnje za hranu. I znači, na taj način prvo vraćaš kontrolu sebi nad hranom, da ne moraš da non stop razmišljaš o hrani, da možeš da izdržiš između doručka i ručka bez potrebe da grickaš, da ne moraš da pojedeš slatkiš odmah nakon ručka. Znači, to su neke stvari koje dolaze gotovo instant, znači u prvom mesecu i mnogo ranije, ali u prvom mesecu dolazi tvoja potpuna kontrola nad hranom. Znači, često volim da pominjem primjer da pravim deci palačinke sa eurokremom, koje recimo volim, i da nemam uopšte želju da ih jedem.
Ne radi se o potrebi. Potreba je, znači, nemam želju, nemam neizdrživ osjećaj da to moram, nemam ono da mi ide voda na usta od toga. Znači, apsolutno, kao da pravim, ne znam, čaj sa, znači, kao da kuvam kafu, kao, nemam emociju nikakvu prema takvoj vrsti hrane. I ovo je prva stvar koju treba da težiš, znači, sve dalje ide lakše. Također, prvi mjesec donosi i prve rezultate u gubljenju kilograma i sad zavisno od količine. Što je veći višak kilograma kod neke osobe, to će ona više na kraju mjeseca da izgubi. Ali recimo neki prosjek bude od 7 do 9 kilograma za mjesec dana i ovo uopšte nije zanemarljivo i ovo je bukvalno je razlika u dva konfekcijska broja. Ja ne znam ni jedan režim ishrane koji je u prvom mjesecu mogao da mi donese ovoliko benefita kao LCHF i kao pristup i kao moje razmišljanje u tom smjeru, hajde prvo da utičem na problem, na pravu suštinu problema, a sve drugo će doći kao benefit. I tako je i bilo. Također, prvi mjesec donosi i mnogo naleta pozitivne energije, dobre, onako, ono, kontinuirano, visokog nivoa energije. Negde neku stabilizaciju u tom smislu, da nećete imati onaj, ne znam, oscilacije što se tiče nivou energije u toku dana. Jer nije neobično da žena sa insulinskom, na primjer, često ima potrebu i da spava, recimo, popodne. Ima manjak energije, generalno. I ovo tebe ne čini lenjom ako si osoba koja baš ima intenzivno ovakve promjene. Ti nisi lenja zbog toga ako svi u tvom okruženju tako misle. Ti jednostavno imaš problem sa insulinskom rezistencijom. Znači ni jedne, ne znam, terapije ili neke druge metode ne mogu da te dovedu do toga da imaš količinu energije kao kada se rešiš insulinske. Znači, jedino stavljanjem insulinske pod kontrolu zapravo možeš da postigneš sve ono drugo što ti je negde možda primarno cilj. A u stvari treba negde obrnuti celu ovu paradigmu i raditi na tome da rešimo ovaj problem, prvenstveno, odnosno da ga stavimo pod kontrolu, a sve drugo bukvalno dolazi samo kao, ajmo da kažemo, nagrada, iako to zvuči nekako, nekako mi to ne zvuči dovoljno dobro, jel tako, ali ne znam kako to drugačije da objasnim, jer ta sloboda koju donese zapravo promjena, odnosno primjena LCHF ishrane, ne može da se meri ni sa čim. Da ti konstantno možeš da uživaš u svojim obrocima, da nikada više nisi ni gladna, ni ti da razmišljaš o tome da brojiš kalorije, da vodiš računa o tome što da jedeš. Naravno, mislim, morat ćeš da vodiš računa da uđeš u cijelu suštinu LCHF ishrane. Ali nećeš biti uskraćena u tom smislu ni za šta, a sa druge strane rezultati će se nizati jedni za drugim. Znači, onog momenta kada zapravo staviš insulinsku pod kontrolu, sve drugo dolazi na svoje mesto i bez nekog preteranog opterećivanja i zamaranja time šta ćeš danas jesti, šta ćeš spremati, kako ovo, kako ono. I ovo je nešto što je, po mom mišljenju, zaista blagoslov za sve nas koji imamo dijagnozu insulinske rezistencije, jer po mom mišljenju i po mom ličnom iskustvu ne postoji ništa drugo što mi je donelo bolje rezultate nego samo primjena LCHF ishrane kojom sam ubila 7 muva jednim udarcem. Znači, rešila sam sindrom policističnih jajnika, rešila sam višak kilograma, rešila sam insulinsku rezistenciju, rešila sam hroničan umor, rešila sam žudnje za hranom, rešila sam nekontrolisan osjećaj gladi. Znači, itd. Znači, samo bih mogla da nabrajam. Tako da, kada razmišljaš o tome, i ako još uvek negde možda sediš na pola, da li LCHF ili ne, što pre daš sebi priliku da probaš i što pre daš sebi priliku da osjetiš benefite koji dolaze jako brzo, to ćeš biti sigurnija u sve ovo što ti govorim da radi iza tebe. Znači, ne postoji drugi način, nažalost, mislim ja da mogu da prenesem svoje iskustvo, verovatno bi svi mi već rešili ovaj problem. Ali negde neke te blokade koje je
pravimo svesno ili nesvesno nas sprečavaju u tome da možda probamo jer mislimo aha pa daš teško je pa ne znam ovo pa ne znam ono mora da se sprema, mora mnogo da se angažuje, ali to uopšte nije tako jer generalno nemaš šta da izgubiš u celoj ovoj priči, jedino možeš da dobiješ bukvalno. I kada to pogledaš na taj način, sve ovo što sam ti nabrojala, da dolazi gotovo samo u prvom mesecu, ti dolaze svi benefiti koje se tiču LCHF ishrane i rešavanja insulinske rezistencije, ti onda vidiš da stvarno nemaš šta da izgubiš. Jer realno koliko godina dugo si već u ovom problemu i već dugo vučeš sve to što vučeš, a jedan mesec pravi kompletnu razliku u tvom iskustvu tvog života sa ovom dijagnozom. Znači, bez obzira što imaš ovu dijagnozu, ona nije bauk, ona jednostavno može da postane tvoja prilika da kreiraš mnogo bolje i kvalitetnije iskustvo tvog života. Tako da želim ti da to što pre iskusiš i probaš i da se uveriš da isto kao što je moglo da radi za mene i za moje klijentkinje, isto tako može da radi i za tebe. I iskoristit ću moment da te pozovem da se pridružiš programu Insulinska stop. Upis je otvoren, a svoju prijavu možeš da popuniš na linku u opisu ovog videa, a sve dalje instrukcije dobit ćeš na mail. Ljubim vas, hvala puno na slušanju i čujemo se u novoj epizodi.